Ćao ljudi, ja došao malo da obiđem Belu kuću, da im šta rade, spavaju svi kao topovi, znači spavaju do 1, 2, do 5, do 6, stanu na emisije, lenje bube, kazne pljušte, ali ko je vredan i ko je najvredniji? Lepi Mića. I evo da vam dam dokaz, nije baš da Lepi Mića se ne viđa sa ženom. Ko što kažu, 12 godina nisi vidio ženu, ti si jak muž, ti ovo, ti ono. Svakog ponedeljka, znači oko 9 sati, pola 10, kad zaspu za drugari, Mića, njegova supruga, dođe i kupaju se u bazenu. Evo sad ćete vidite. Lepi Mića, ovo je veći, i supruga manja. Znači, ipak se viđaju, do duše. Dobio ovi specijalna odela, uzmu iz narodnog pozorišta, uzmu za labudove ova odela. To on nabavio, potpisao ugovor, normalno. Da, slučajno, ako neko se neke za drugar tamo probudi, ili se posvađa Maja sa carem ili s nekim, presvuku se oni, maskiraju se. I onda se tu viđaju, u bazenu, onom. I onda Mića uđe sam, ona izađe, kod drveta tamo, krišom. On skine isto, ona ponese ovo delo iz Narodnog pozorišta i viđaju se. Upravo sad, znači, Mića ostaje. Mića ostaje, a gospođa polako, kod drveta, kroz kapicu, ide kući. Znači, svaki ponedeljak u 9:15 su oni tu. To samo da znate. Pošto pričaju svašta. Ti, 12, 11 godina, ne vidje ženu, ti si jak muž, ovo, ono, daži daj. Kako to? Piše u ugovoru, to su. Svaki ponedeljak, 9:15, žena tu. Ne daju mu do duše da izlaze kroz onu kapiju i ono sve, ali se vidje u njegovom bazenu ovde. Sad je zajebano, ko stane neko perce, vamo tamo, a možda neki za drugar da posumnja na to. Ali dobro, mogu se hvatiti kao palo s neba, rodila ga majka, perce, i to je to. Ništa, ljubim, to je to. Izveštaj sa licu mesta, znate vi mene. Ljubim, subscribe, like, vraćajte se tamo na stare smiješne snimke, komentari obavezno, ljubi vas Željko. Ništa, čujemo se odmah sutra, preksutra. Čim imam novu vest, javljam. Ljubim, ćao. Da je došao, ko je došao? Došao i ovaj. Car došao da piški. Opet se smanjio, nešto svađa ovo ono. Ili se ljubili možda pa izašao da piški. Ništa, ljubim, ćao.